Brate, moraš da se iseliš iz stana svojih roditelja. Znači, ja znam da naši mama i tata nas sve vole i to je sve super i fenomenalno i tako dalje. Ali jako je teško da napreduješ kada si stalno kod svojih. I to ne samo iz razloga što ono, majka ti skuva da jedeš, ćale ti vratno da malo para, da izađeš u grad, bla bla bla. Znači, ne samo iz tog razloga što si totalno ono u komforu. Nego je glavni razlog, znači ne daj ti Bože da hoćeš da pokreneš neki biznis ili da nešto uradiš novo, znači ne daj ti Bože to da uradiš, odmah te gaze, to je prevara, ne možeš ti to, to je nemoguće, nemoj to da radiš. I ne govore oni to tebi zato što te ne vole, nego zato što se plaše i zabrinuti su i ono, jednostavno lakše im je da si ti tu i da oni znaju da je sve okej i to je to, onda su 100% oni mirni. I dosta roditelja ne kapira da je to jednostavno neophodno, znači ti moraš da se osamostališ, tako da ako imaš neku biznis ideju, radi je. A ako nemaš